Gore, gore, gore. Evo ti, izvoli nogića. Izvoli. Drži, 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 drži. Tako, ruče, ruče, ruče. Ajde. Ajde. O, ispade. Ajde, vrti je tu. A ne, sada ćeš drugu. Ali moraš da držiš deblo. Ajde sama, umeš? Ajde. Stavljaj nogu možda. Ajde. I nogu staviš, a kad sve živo stavljaš i nogu staviš. Bravo! Jeste vidi lijepo, a? Bravo, bebo! Umeš sama? Ajde. Ajde, uzmi. Ajde. Ajde. Sama. Ajde. Tvoja nogica. Ajde. Bravo, sama, ajde. A ne, čekaj, mora ovu s ovom. Ajde, vuci. Vuci, vuci. Da. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Sutra će da sma bolje. Jel da? Lučaj, lučaj nogu, lučaj nogu, lučaj nogu, lučaj nogu. Ne znam kako da reagujem jer